Dobar dan, evo, imam pauzu u ordinaciji. Sad izašao jedan dete sa pregleda i da nešto kažem, što stalno pričam u ordinaciji, o autizmu i o intelektualnoj ometenosti, odnosno o mentalnoj retardaciji. Dakle, od 10 dece sa autizmom, 8 je intelektualno ometeno, odnosno ima mentalnu retardaciju, odnosno mentalno zaostaje. Kad neko ima mentalnu retardaciju, nije važno da li ima autizam ili da budem banalan, ravna stopala ili krivu kičmu i tako dalje. Mentalna retardacija je ono zbog čega deca kasne u razvoju, deca kasne u govoru i tako dalje. Kada pogledam mentalno retardirano dete, ja ga odmah pošaljem kod defektologa. Znači, ovdje imate 10 kocki, od čega je ovi 8 drvenih kocki, 8 dece sa mentalnom retardacijom, a počnem objasniti zašto koristim taj izraz, a ne intelektualna ometenost, koji je politički korektan, ali stručno nije. I imate dve crvene kocke, jednu veću i jednu malo manju i malo druge boje sa čistim autizmom. Dakle, deca sa mentalnom retardacijom su potpuno, kako bi rekao, u svojoj kategoriji. Ako je neko laka mentalna retardacija, laka intelektualna ometenost, ono ne može da izađe iz kategorije. Imaće govor u toj kategoriji, motoriku u toj kategoriji, kogniciju, pamet u toj kategoriji, pažnju u toj kategoriji, znači sve što je u kategoriji lako mentalne retardacije. Ako je umerena, nije povezano sa autizmom. Danas je reč autizam postala bauk zato što je 80% te dece mentalno retardirano. I tu decu ja polako uzmem i pošaljem kod defektologa. Defektolog, mada sam i ja defektolog i lekar, ali se bavi mentalnom retardacijom, a ne lekar. I na kraju nam ostaju 20% djece koji imaju autizam, pa sad sa nečim. Da li je dete socijalno recipročno, da li je komunikativno, da li je, tako da, to je najveći problem iz mentalne retardacije. I zato ja kažem, svi znaju čim Stošljevići neće da leče, da je dete intelektualno ometeno, mentalno retardirano i da idu kod defektologa. I veliki broj, imam par stotina pregleda, više ne znam, godišnje, ja pošaljem kod defektologa, kod raznih logopeda, psihologa, neki idu gdje god hoće, samo nisu za lekara. Kada ostane čist autizam, dakle, dete je intelektualno očuvano. Sad sam gledao jednog malog Aspergera neki dan, ima 21 godinu, ljudi su dali, bogati su preko milijon evra za lečenje dolara u Americi i pitam koliko mu je IQ, pa kao ne znam. Ako vaše dete nije testibilno, ne može da se istestira. Iz razne razloga će vam pričati to i tako i tako dalje. Pogotovo 6, 7, 8 godina kad su djeca testibilna potpuno. Ili ima IQ ispod 70 IQ jedinica, ono je, spada oni 8 kocki što sam sklonio. I da li je autistično ili nije autistično, nije važno. Autizam je stanje koje je manje značajno od mentalne retardacije. I ono, zato govorim, autizam se leči, sad da vam ne pričam C34, geni, kako je to povezano s imunitetom i tako dalje i tako dalje. Imate, mislim, ima istraživanja koga ovo pričam. Običnim defektolozima, logopedima, studentima i tako dalje. Dakle, kad vas smo ostali samo autizam, intelektualno učuvan, vi ćete svako autistično dete dovesti uz dobar rad, uz kvalitetan rad, uz kogniciju, pamet, komunikacija, pamet, pre svega kognitivna terapija, da se radi kognitivna terapija, a ne govorna terapija, motorna terapija, kad
dete autično dobije još te propameti i dobije dobru motoriku i logomotoriku, ono će progovoriti i tako dalje. Prema tome, da, ljutili se, ne ljutili se, kad je samo ove dve kocke, kad je autizam bez one mentalne retardacije, on je potpuno izlečiv ili poboljšaja su potpuno i sada ne nabrajam kao i svi, sve ljude na svetu, evo sada dajelo na masku pa nadalje koji su autistično, ali su inteligentni. Dakle, problem sa decom, koju ja vraćam, je u tome što su u kategoriji obično lake mentalne retardacije, to su deca koja su sposobna da budu, su edukabilna, mogu da se školuju, uz pratioca i tako dalje. Niko se ne školuje po IOP-u. I uz pratioca zato što je autističan, a ima inteligenciju 120 IQ, a 100 je normalno. Nego se školuje zato što je mentalno retardiran. I na kraju da razjasnim ovo intelektualno ometenost i mentalna retardacija koju sam već jedan put rekao u svom predavanju. Intellectual disability je engleski izraz koji je nametnuo Barack Obama Rosinim zakonom 2017-18. Zato što je autizam postala rogobarna riječ, nekad je bilo defektan, pa hendikepiran, pa dijete sa posebnim potrebama, sad je autističan. Autizam je čista dijagnoza, po meni, i čak imate u novoj klasifikaciji Svjetske zdravstvene organizacije, autizam sa intelektualnom ometenošću i čist autizam. I sad ćemo da vidimo kad prestanu da pišu dijagnoze F83, F84, F80 razvojna disfazija i tako dalje, F84 autizam, kad naši lekari prestanu da pišu, vidjet ćete za par godina, pogotovo moji studenti koji sad prva, druga godina, kad dođu da im lekari pišu nas, vidjet ćete da ćete imati 80% dece sa autizam, sa intelektualnom ometenošću, odnosno sa mentalnom retardacijom. Mentalna retardacija je problem, nije autizam. Svaki autizam, ja izvučem. I svi moji učenici. I Aleksandra, Aleksov, i Matija, i ne znam, Jovana, i svi. Zato što autizam je, ne znam kakva vam objasnija, način mišljenja, tip ličnosti. Ti ako si inteligentan, imaju 100, 110, 120, 140, daj Bože, i tako bolje. No, tako dalje, nije problem, nikakav. I pošto ne mogu stalno svaki dan ponavljam roditeljima ovu istu priču kakva je razlika između autizma sa mentalnom retardacijom i bez mentalne retardacije je to sam eto danas htio da kažem. Dakle, mental retardacijom je latinski izraz. Latinski izraz je stručan izraz. Mi lekari upotrebavamo latinski, a ne engleski. I hasn't acceptable English, ja ne znam engleski, nemam ni prihvatljiv engleski, prosto ne znam. Šta ako ne znam, u stvari, pošto ne znam, šalim se. Ne možete da engleski jezik bude stručni jezik. Mental retardacijon je mentalno usporenje i vi vidite da vaše dijete kad u parku ili ne znam šta, ili kad vidite dijete od pacijenata, kad vam dođu, vidite da je mentalno usporeno. Ako je mentalno usporeno, pod našim radom možda bude i mentalno ubrzano. Odnosno mental acceleration, sad ćemo na engleski, akceleracija, ubrzanje. Dakle, ako može usporenje, može. Međutim, ako je on lako mentalno retardiran ili lako intelektualno ometen, ne možete ga ni ubrzati, ni usporiti. To je on u kategoriji u kojoj jeste. Autizam je dobio pežurativno značenje. Inače, autizam je divna stvar. Verujte mi, znam dosta ljudi koji su autističan tip ličnosti koji uživaju u svom životu i baš je briga za recipročno i šta će ko da kaže i ne interesuje ništa. Drugo, osim tog svog posla koji spavim, ko što mene interesuje, samo spavim moja deca. Prema tome, onaj ko me zna šta pričam. Autistični ljudi, autističan tip ličnosti, baš je briga šta će ko da kaže, oni ne poštuju socijalne norme, one nisu, ako su još hiperinteligentni, vrlo u svojim životima naprave čak ponekad i veliki uspjeh. Eto, iskoristio sam pauzu, malo sam više mahao rukama, što su mi rekli da ne mažem, malo sam se oblezivao, također su mi rekli, boga mi kao da sam ja neki speaker, ne znam šta kažem, šta imam da kažem. I to je to.
Budite pozdravljeni, 80% dece, mlade kolege koje će nam doći u ordinaciju pod dijagnozom autizma su mentalno retardirani, pa tek onda autizam je, nije strašna dijagnoza, to je leba kad je čist. Uvijek zapamtite ovo što sam vaš stari profesor rekao. Eto, to je to.